Danas je u školi Mladost počela realizacija projekta Rastimo zajedno, koji je podržan od Komisije za implementaciju lokalnog plana akcije za decu Pirota. Cilj projekta je unapređenje kvaliteta života i rada dece sa posebnim potrebama kroz druženje i učenje sa decom pirotskih osnovnih škola. Koordinator projekta je Vesna Stanković zajedno sa Bojanom Đorđević i Vukicom Rančić. Najbitniji i glavni cilj ovog projekta je razmenjivanje iskustva između defektologa, učitelja i vaspitača, kao i razvijanje partnerske saradnje između osnovnih škola u našem gradu, saradnje između učitelja i roditelja, vaspitača i roditelja, a najbitnije od svega inkluzivno obrazovanje i inkluzije za djecu sa smetnjama u razvoju. Prva škola koja se priključila projektu Rastimo zajedno je osnovna škola Sveti Sava, a odeljenje učiteljice Vesne Lazić danas je prisustvovalo radionicama. Zadovoljstvo mi je bilo kada sam čula da je gospođa Stanković napisala ovaj projekat, jer svi govore o inkluziji, jer niko ne shvata koliko je problema u njenoj realizaciji. Dovela sam decu da se druže, da ih upoznaju, da se razumeju, jer će ta deca sutra živeti u tom inkluzivnom društvu za koje ih spremamo. Deca su se družila i kroz radionice Naslikajmo zajedno, Zapevajmo zajedno i Poskočimo zajedno aktivno uzimala učešće u sprovođenju projekta. Mnogo mi se sviđa, ali nisam imala prilike da se družim sa njima, pa evo sad. Da li ćeš doći opet? Pa, da. I sad mi je baš lepo, oni ne umeju da pričaju, ali su vrlo slatki i dobri. Da li ćeš doći opet? Da. Projekat Rastimo zajedno škole Mladost biće realizovan sve do decembra ove godine.